Opet tu majstori. Ajde. Brat. Ajde. Oba. Ćao. Braćo, unutra malo viralnija priča. Ovo je sad stavio kao zbog vloga, inače je bio baka prasi. Gleda vlog, ovo sam ja kao, znaš. Što je dobro, gledaj. Boleština. Svi se na kraju, a? Koliko je trajalo menjanje? Pa kad smo počeli, što je najgore? 4. Kad smo počeli, kaže radimo kolo. Da. Kaže radimo kolo. Bolje nego na slici, brate, više ono, veći kvalitet. O, brane, ne šutaj se. Aj spustite bar da što vidi. Obuci s vašom 4 da smo tek krenuli. A nije, 3 nešto. Brate, daš 2 sata je samo trajalo, hoćemo boju, nećemo boju. Hoćemo boju, nećemo boju.